pametnih ljudi i baš kažu, rad je od majmuna napravio čoveka. Od tebe nije. I? Šta i? Ko je u toj jednačini bolje prošao? Šta? Sigurno čovjek nije. Ja bi se sutra mijenjao s majmunom. Ajme lupaj. A šta da bilo koji. Pa ja bi šimpanzo bio. Šta šimpanzi fali? Skače s drveta na drvo, slobodan, banana, kokt, bog hoće. Još ona djeca mu nabacuju. Ženke je tamo, radi šta hoćeš. Neko ti trebije župak. Boli je te ona stvar, a ne ovo. Cijeli daj rmbari. Po kući. Rmba je ovdje. A onda plati račune. Vrati kredit. Plati vazduh, vodu, sve. I još me neko nadgleda cijeli dan, direktor. Jel to meni treba u životu?